slove koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Čovek priredi veliku večeru i pozva mnoge, i kad bi vreme večere posla slugu svojega, da kaže zvanicama, dođite, jer već je sve spremno. I počeše se svi redom izgovarati, prvi mu reče, kupih njivu i moram izaći da vidim, molim te, izgovori me. A drugi reče, kupi pet jarmova bolova, idem da ih ogledam, molim te, izgovori me. A treći reče, ženih se i zato ne mogu doći. I došavši sluga ta ispričavo gospodaru svome, tada se rasrdi domaćin i reče sluzi svome, idi brzo na raskršće i ulice gradske, i dovedi ovamo siromašne i nemoćne i hrome i slepe. I reče sluga gospodaru, učinio sam sve, kako si zapovedio, još mesta imam. I reče gospodar sluzi, izađi na puteve i među ograde i nastoj da uđu, da mi se napuni kuća. Jer vam kažem da nijedan od ovih zvanih ljudi neće okusiti moje večere, jer je mnogo zvanih, ali je malo izabranih. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Drago braći i sestre, nije li ovo evanđelje u stvari govor o tome kako mi Srbi kroz vekove živimo i kako će carstvo postojati kroz sve vekove i vekova. Kaže, gospodar je napravio večeru i pozvao je zvanice da dođu. Te zvanice koje su bile pozvane jeste izraelski narod, Jevreji, koji su nosili pravo i legitimno pravo, jer su bili jednobožci, verovali su jednog Boga, za razliku od drugih naroda koji su svoju veru temeljili na mnogobožstvo. Međutim, budući da su odbili domaćina i nisu došli na večeru, Gospod je proširio i pozvao sve ljude ovoga sveta. No, ovo govori o drugoj stvari, kada pogledamo, zar mi tako ne slavimo slavu? Spremimo večeru sa svojim ukućenima, da zablagodarimo na Gospodu što nam je dao sve to što imamo, i onda pozivamo ljude da dođu sa nama, da večeraju, da podelimo sa njima hranu, da podelimo trpezu sa njima. I koliko smo svedoci toga da se ljudi izgovaraju da ne dođu kod nas, na naš poziv. Sprečava ih uvek nešto, pa ih zovemo, ali i mi se isto tako izgovaramo da ne odemo, i mi kod drugih isto, sa raznim izgovorima. Na kraju krajeva, ova večera, to jest carstvo Božije i raj, Gospod poziva sve. A šta to znači? To znači da naše spasenje je u našim rukama. Mi smo ti koji samo trebamo da se odazovemo na njegov poziv. Da kažemo, kao što je Bogorodica rekla Arhangelu Gavrilu, evo sluškinje tvoje, Gospode. Znači, sve je spremno. Sve se ugotovilo. Žrtva je spremna. Šta je žrtva? Žrtvovao se Gospod Isus Hristos za nas. Telo je krv njegova. To smo pozvani da dođemo i da obedujemo i da kroz to imamo život večni. Zašto, dakle, ako ljudi se boje smrti? Zašto, ako se ljudi boje bolesti, ako se boje kraja i žele da žive večno,
Zašto nisu došli? To je pitanje veoma logično. Su ljudi gladni i kukaju da su gladni. A gospodar je spremio večeru i zove ih na večeru. Zašto nisu došli? Da li su oni stvarno gladni ili je to samo izgovor? I onda ovo evanđelje nam i otkriva da ljudi ne dolaze u crkvu, da ne dolaze Bogu iz više razloga. Uglavnom su to materijalni razlozi. Ne mogu, kaže, kupih njivu, pa idem da gledam njivu. Ej, čoveče, zemlja. Zar ti zemlja može biti važnija od spasenja? Pa ide da kupim kupio sam 5 jarmova volova, pa idem da ih ogledam. Mašine, jel tako, u ono vreme, za oranje, za transportno sredstvo, za prevoz. Zar ti auto i mašine mogu biti preče od spasenja, od Boga? I onda jadan nesrećnik, eto ga, u evanđelju, da kažemo Papučić, kaže, oženih se pa ne mogu da dođem. Ne da mu žena. Ili, on nije gospodar svog života i svog braka i svoje porodice, ili je to samo izgovor, te čovek našao ženu, sad mu ništa više i ne treba, našao je šta je hteo. Kaže, gospodar se rasrdi i pozva na raskršća, idite i dovedite sve ljude koji žele da dođu. Ovo imamo u Svetome pismu, kada je Sveti Petar bio kod Simona Kožara na obali i molio se Bogu, te mu Gospod u jednoj košari spusti sve životinje ovoga sveta i kaže, Petre, zakolji i jedi. Znači, zakolji i jedi, prinesi na žrtvu. A on kaže, to je nečisto. A što ja očistih, ti slobodno jedi. I posle toga dolaze ljudi kod njega da ga vode kod kapetana Kornelija, koji nije bio Jevrejin. A anđeo kaže, idi Petre za njima. I Petar ode i propoveda o njima, i to je prvi slučaj zabeležen gde je sveti apostol otišao u dom neznabožački, znači ljudi koji, da kažemo, nisu jevrejskog porekla, i propovedao i krstio ih sve. I apostoli su se drugi bunili, pa zašto to, pa kako to? On kaže, Bog mi rekao. Šta ćemo sad? E, ako je tako Bog rekao, danas pa nadalje radit ćemo tako svi. E, to jeste suština ili hrišćanstvo za sve koje se odazovu Hristu. Braći i sestre, ako želimo da budemo veliki narod, ako želimo da budemo veliki ljudi, onda moramo da budemo uz Boga. Onda moramo da se odazovemo pozivu njegovom. Da nam se ne desi da kaže, ne beše dostojne zvanice. Zato je izuzetno važno i izuzetno potrebno da mi odlučimo da se odazovemo na liturgiju prvoshodno. Jer to je carstvo nebesko. I vidjet ćemo da nam neće mnogo biti drugačije taj raj od onoga kako smo živjeli na zemlji. I setit ćete se tih reči kada dođem u carstvo Božje. I te trpeze za kojem je Gospod na tronu, i anđeli sluge njegove, i svi ljudi ovoga sveta, svih vremena zajedno, rećemo, pa ovako smo mi slavu slavili. I ta slava ima tu tradiciju kroz vekove. I to je parče raja. I neće Bog, slušajte me sada, bez obzira na sve, da dozvoli da Srbi nestanu sa planete Zemlje. Bez obzira što su tamo neki prorokovali neke druge priče, jeste kriza u natalitetu, ali neće Bog to dozvoliti, da se ugasi ime Srbinovo koje slavi slavu. Jer to je parče raja na zemlji. Svi vi koji slavite Svetog Nikolu, koji je za 2 dana, da proslavite tako, da podelite obrok sa trpezu, sa vašim najboljenima,
podelite koju reč izvinjenja, hvale, oproštaja, zagrljaja, ali u ime Božje, a ne u ime stomaka. Neka ste mi živi, zdravi i Gospod Bog da vas blagoslovi. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse!